Pozdrav drugari, jutarnja kafica. Odvez jednog našeg borca na aerodrom, ide on kod svoje žene pa se posle vraćaju kod nas. Ovdje će da se skući u Čehovu, treba dobiju plac, pa smo usput nešto pričali o kući, a imaju ovdje prave drvene kuće i rekao sad idem odmah kod njih tamo da vidim da dogovorim neki popust za naše dobrovoljce koji su bili. Ako uspijem, bit će super. Ako uspijem, znači onda već sa nekih, ajde da prevedemo u plate, sa 5 plata moći će da imaju i zemlju će dobiti što je obećao naš ovdje mer, a kuću sve ukupno sa nekih 5 plata, ako sve uspe da se sredi, mogu da sebi obezbede ovdje i da počnu da žive i da rade. Što se tiče situacije na frontu, znači ako ovo sad rešim, ne znam da li je još uspeo da sredi tamo aparaturu u vezi streama, možda večeras napravimo stream, ako je rešio. Proverit ću, pošto sad ću imati više vremena, uglavnom tome ćemo večeras. Što se tiče situacije na frontu, juče su naše aviokosmičke sile, znači momci koji se igraju sa raketama, ovdje ispalili u Krematorsku jednu raketu koja je pogodila hotel u kom je bio sastanak američkih rendžera, 3. brigade američkih rendžera, koji su došli da se dogovaraju o velikoj grupi Amerikanaca koja je trebala da dođe kao specijalci, znači trebali su da dođu ovdje da pomognu Ukrajini, pošto oni sad imaju prosto ogromne gubitke. Rešili su to da provedu u Krematorsku, međutim i dalje oni ne veruju da Rusi dobro rade kao kontrarazvedka. Naši su našli, dobili su stvar informaciju da će se sastanak održati, trebalo je da dođe mnogo visokih oficira kako ukrajinske armije, tako i SBU, visoki zvaničnici, da kažemo tako, američkih dobrovoljaca. Sastanak se održavao juče u Krematorsku, kao što sam rekao, i usred sastanka je doletela raketa. Ukrajinci kažu ima 42 ranjeni, 4 mrtvih. Ja sam jutros gledao materijal odande, ja čisto sumnjam da je to tako, može biti samo obrnuto, ali ajde. Uglavnom, njihovo je pravo da pričaju šta hoće, možete pogledati video, imate kod nas na Telegram kanalu. Uglavnom kažu da je zvuk lošiji kad pričam iz auta, pa ću ja truditi malo glasnije. Na frontu uglavnom je sve isto. Oni su dolazili pod Antonovski most, tu se jedino prešli baš do naše prve linije odbrane, da kažemo. I tamo su ih pomalo naši tukli ili minobacačima ili nečim. Uglavnom davali su im mogućnost da poveruju da imaju neku šansu da krenu odatle. Sinoć su dovezli veću količinu ljudi, prevoze ih s čamcima i onda su naši prosto sve tamo spalili. Imate isto video ili fotografiju kod nas na Telegram kanalu. Potpišite se na Telegram kanal, na RuTube također, zato što verovatno će u skorije vreme i da nam ugase YouTube, pošto idu etapno, tako da na RuTubeu ćete imati sve informacije i bit će ih mnogo više. I pošto ja planiram posle prvog da odem iz armije, znači imat ću više vremena da zapisujem video sa kartama, sa video materijalom, da baš bude sve onako kako treba, jer stvarno ću imati mnogo vremena. Juče sam skoro ceo dan bio slobodan i nisam znao šta ću od sebe. Nisam navikao da ceo dan nemaš nikakvih velikih obaveza. To je što se tiče situacije na frontu. Uglavnom je svuda ista. Oni pokušavaju da idu napred, naši ih uništavaju, njihova artiljerija tuče za sada sve manje i manje. Jedina je razlika što su napravili novu taktiku. Naprimjer, ranjene ne uzimaju, jednostavno pobegnu. I onda naši šta će, zađu i pokupe ranjene i posle toga ih leče. To je jedina nova taktika što se kod njih pojavila. I, naprimjer, problem im je što naši
zatvore nebo u smislu da oni ne vide preko Sputnika šta se dešava, i zatim po putevima kojima su oni ranije, na primjer juče su išli jednim putem, i po ideji taj put bi trebao da bude čist, da tamo nema mina, a naši izađu noću, zaminiraju i onda kolona krene i uništi se skoro cela kolona, zatim i artiljerija nakrije Pture, prosto gubici su ogromni u ljudstvu i u tehnici, a još veći gubici u ljudstvu su im u pozadini, gde naši biju sa avionima non stop i sa raketama. Za sad oni pričaju da će dobiti avione krajem 2023. Ne znam zašto će im tada trebati avioni, ali ajde, to je već njihova stvar. Najvažnije što se dešavalo ovih dana, to je u vezi Prigožina. Bilo je onako kako sam i rekao, da će dođu do Moskve i da će da se vrate. Pozadina svega toga, ja nisam stigao da gledam srpske medije, ali pozadina svega toga je uglavnom bio novac. Prigožin je sa svojom firmom snabdevao ministarstvo odbrane tamo sa voćem, povrćem, ne znam ni ja sa svim čime, i tu su bili ugovori vredni milijarde rubalja, bukvalno milijarde, zato što ruska vojska je ogromna, tamo firme koje ih snabdevaju postaju veoma bogate. Zbog nekih svojih izjava na račun ministarstva odbrane, ovi su mu počeli skraćivati, znači našli su druge dobavljače i on je tu popizdio. Znači ja sam već pričao ranije, izgubio je svo poverenje kod mene onog trenutka kad se slikao iza svojih mrtvih vojnika koje je poslao on direktno u smrt i za čiju smrt je bio odgovoran. U Wagneru je, u toj organizaciji, veoma mnogo dobrih boraca, oficira koji su, ja mislim, sad imaju najveći opit na svetu što se tiče iskustva, najveće iskustvo na svetu što se tiče borbenih dejstava. I posle svega toga šta je bilo, donešeno je rešenje da svi potpišu ugovor s Ministarstvom odbrane i da dođu pod kontrolu Ministarstva odbrane. Prigožin to jednostavno nije hteo. Da li on to sam uradio ili imao neku podršku, na ovome se uglavnom ništa nije završilo. Lukašenko je tu upao, dogovorio se, uspeo je da ubedi Prigožina da dođe tamo, znači sad je dobio čoveka koji mu je obavezan za ceo život. Jedan deo vojnika će verovatno dode sa njim tamo na teritoriju Belorusije, ali veoma veliki broj ljudi je rešio da potpiše ugovor s Ministarstvom odbrane. Ja sam zapisao video bio pre nego što se Putin obratio i juče sam dobio ovdje, ili preključe, ne znam tačno kada, dobio sam neku statistiku, su mi poslali, nisam znao ni da to vode ovdje. To je bio najgledaniji video uopšte u Rusiji i juče su me zvali neki od komandira iz Wagnera koje ja znam od 2014. 15. 16. godine i rekli su da su posle tog mog videa oni jednostavno nisu znali šta se stvarno dešava, imali su neko drugo naređenje, ali da ne ulazimo duboko u to. Uglavnom posle toga su rešili da se zaustave i da predaju svoje oružje policiji i Sobru i svima što su bili tamo. Wagneru ja čisto sumnjam, Prigožinu čisto sumnjam da će da oprosti, jer srušeno je 7 helikoptera i 1 avion. Od tih 7 helikoptera samo jedan bio borbeni helikopter, sve drugo su helikopteri izviđači koji su bili bez naoružanja, znači koji su samo pratili kolone i snimali, nisu imali nikakve puške, mitralje, niš nisu imali, znači to su ovi morali da znaju, jer nisu pucali po njima. I otvorena je vatra po koloni Wagnera tek kada su srušili prva 2 helikoptera. Bilo je i nekog prepucavanja po putu, međutim, dalje bilo žrtava s jedne i s druge strane, pravit ću se da ne znam, pošto se informacija ne daje, tako da uglavnom idemo na tom šta je oficijalno rečeno, koliko je postradalo ljudi. Svi piloti u tim helikopterima i avionima su poginuli, piloti i članovi posade. Tako da ja čisto sumnjam da će neko da mu oprosti za to. Juče je počela, po svu tešku tehniku, počeli su da predaju Ministarstvu odbrane, a interesantno je što u stvari sva ta teška tehnika, sve plate, sve je to davalo Ministarstvo odbrane, je plaćalo Prigožinu i on je davao plate tim
borcima, kupovo je sve šta mu je trebalo, znaš, sve je to finansiralo Ministarstvo odbrane ili ti država. I on je onda krenuo na to. Ja čisto sumnjam da je on to sam uradio. Znači, verujem da mu je neko davao podršku, ali to će se vremenom sad sve raspetljati. Da li su mu obećali podršku iz armije pa su ga prevarili posle toga kad je Putin izašao i rekao da su to kriminalci, da će da se rešava kao sa teroristima problem. Predomislili su se verovatno ako su bili u pitanju. Mada ja verujem više da su zapadne službe odradile svoj posao savršeno. Jer šta je sada Prigožin uradio? Treba svi da znamo da je u Africi, znači zapadne zemlje iz Afrike je isterao ČVK Wagner. Znači to je privatna vojna kompanija koje uglavnom sad imaju po celom svetu. Najviše privatnih vojnih kompanija ima Kina trenutno. One rade po celom svetu i rade u interesu države, država ih i finansira uglavnom i one države gde ih pozovu da rade. I sada sa ovim problemom koji je Prigožin napravio postavlja se pitanje šta će biti sa borcima ČVK Wagnera koji se nalaze u afričkim zemljama. Zatim, kako će država da veruje sledećim ČVK koji bi trebali da već su bili u procesu oformljavanja na teritoriji Rusije. Znači ti ga finansiraš, ti ga napraviš i on ide da te sruši, da preuzme vlast ili da zbog para, kao što je u ovom slučaju, kao što je ovde bio slučaj. Jedino što je dobro u svemu tome što je on pokazao svoje lice i što će momci koji su pravilni, ispravni borci sada potpisati ugovor. Dobar deo hoće da dođe sad kod nas u jedinicu. Kod nas sad i previše će biti ljudi, tako da nažalost ne možemo da ih primimo, ali možda u nekoj budućnosti da se prebaci iz jedne jedinice u drugu, vidit ćemo. Takođe, šta je bilo važno, ja sam uvek to zagovarao i kad sam pričao s ljudima iz ministarstva i kad sam išao u Dumu tamo, pričali smo o ČVK i pošto ona nije bila zvanično legalizovana, ali to je bilo tako poludržavna, poluprivatna kompanija. Zašto je ona dobra? Dobra je zato što je Rusija uvek u nekom ratu. Znači, nalazi se na takvom terenu gde su uvek ratove. Znači, uvek imate ratnih vojnih veterana. Mnogi posle rata ne mogu da nađu sebe u civilnom životu. Nikako, ne uspevaju, jednostavno ne mogu. I kad imate takvu kompaniju gde, na primjer, ti ljudi posle borbenih dejstava ne žele da odu u civilni život, oni jednostavno tamo dođu, tamo nisu procesi i ograničeno sve kao što je Ministarstvo odbrane. I oni tamo jednostavno sebe nalaze i znači to su budući, znači posle odlaska ne mogu da nađu sebe u civilnom životu, oni će sebe naći u kriminalu, u alkoholu, u drogi i sve te ljude bukvalno uzimaš sa ulice, rade neki posao koji žele da rade, koji vole da rade, zarađuju, obezbeđuju svoju porodicu, plaćaju porez državi, znači sve funkcioniše dobro. Znači on je sve to ustrao u nekoliko sati. I drugo, ljude koji su bili ekstra vojnici mogao je da naprave u potpunosti kriminalcima. Da su krenuli bliže, tamo gde su se zaustavili, tamo su ih čekali već i avioni i artiljerija, bukvalno bi sve spalili na putu, celu kolonu, a tamo nije bila mala kolona momaka koji su bili napravljeni na Moskvu. Tako da mnogo lošeg je napravio i vidit ćemo kako će država to da reši. To je već problem države, previše smo mi mali za to. Tako da toliko o tome. Zašto ja odlazim iz armije? Znači ja ne želim da potpisujem ugovor s Ministarstvom odbrane. Već sam im pričao, to juče su bili kod mene kući, tu nagovarali me, međutim tamo treba previše razrešenja, previše dozvola, šta god hoćeš da uradiš moraš da pitaš, sve je ovako, ja tako ne mogu da funkcionišem, ne mogu da radim. Obećao sam im da ću raditi uglavnom ovo što sam radio, bez plate, bez ugovora, bez ičega, čisto na dobrovoljnoj osnovi, jer naši ljudi dolaze, ipak im treba pomoći. Organizovali smo 2 lagera u 2 grada u Podmoskovlju. U tim lagerima sede Srbi
Znači imaju Rusi koji pomažu u vezi ugovora i u svakom lageru će biti po jedan Srbin, imaće auto. Vi se opet meni javite kad želite da dođete. Sve isto, ništa se nije promenilo. Znači javite se, pošaljete sliku svoju, sliku karte i neko od tih momaka, da li s jedne ili druge baze, dolazi po vas, preuzima vas i vozi vas na bazu. Znači ja ću vas kontaktirati zašto je slika potrebna, da bi vas oni prepoznali na aerodromu. Tako da će sve funkcionisati, jedino ja više neću morati da idem po lagerima, neću se baviti obukom vojnika, neću ništa. Mogu da se posvetim svom privatnom poslu, jer on je silno upao zbog svojih obaveza koje sam imao pri armiji, i drugo, ja sam trošio sam mnogo više nego što mi je bila plata, jer jednostavno samo gorivo kroz moju kuću je prošlo nekoliko stotina ljudi, sve te ljude je trebalo nahraniti, sve je to bilo o našem trošku, sve smo to Lena i ja obezbeđivali. Ljoša isto je pomagao potpuno besplatno, tako da vreme je da se izađe, ratovati ne mogu, znači pomagat ću kao što sam pomagao do sada što se toga tiče, sve u vezi dokumenata. Jedan od razloga zašto odlazim, jednostavno ne želim više da se bakćem s ničim, jer ja ne znam zašto su naši ljudi takvi i to je džabe pričati. Znači, ako se sjećate, u jednom od videa sam rekao da postoji čovjek, njemu ime Dejan, nije to Dejan Vujić, to je neki sasvim drugi Dejan, koji obećavao imigracione karte, pasoše, gluposti. I, na primjer, ja sam, sad ne znam tačno dane, zapisao sam taj video u ponedeljak. U subotu me zovu, uhvatili su nekih naših dvojicu dobrovoljaca, koji su 3 dana posle, znači to je bilo u četvrtak, dobili su imigracione karte sa tim datumom, falsifikovane, njih su uhvatili, pokazali su oni te pasoš, imigracionu kartu, ovi su skontali da su imigracione karte falsifikat i onda su krenuli da daju mito policajcu. Znači to je ovde prekršaj, Bože sačuvaj. I njih dvojica trenutno sede u zatvoru, čekaju deportaciju i ja ništa neću uraditi po pitanju njih, ništa, ali od slova sa sve. Oni već ovde ratuju 10 meseci, otkazali su se bili od ruskog pasoša dok ne završe sve ugovore, otišli su bili na odmor i tako su prošli. I sad nek se snalaze kako znaju i umeju. Zaradili su dovoljno para, neka plate advokate, sve te pare će doći na advokate ako uspeju da dobiju mogućnost da ostanu ovde i dalje u Rusiji. Ako ne, onda deportacija. Znači, pričao sam i džabe pričati. Znači, sva dokumenta, sad ovo je za sve, zato što ima tu nekoliko grupa Srba koji su nevezani jedni sa drugima. Problem je u tome što kad jedan napravi sranje, oni sve to globalizuju i svi Srbi imaju problem. Znači, opet je zaustavljen proces davanja pasoša, opet idu sve moguće provere i ja ne mogu da skontam zašto naši ljudi komplikuju. Svima rečeno, znači sve dobijate besplatno, zaustavi vas policija, imate moj broj telefona, date telefon, s ljudima popričam i nikakvih problema nema. I opet naprave sranje. Ja ne mogu da shvatim. Znači, i to je jedan od velikih razloga zašto više ne želim da se bavim tim. Znači, sve što se tiče placeva što je obećano, što se tiče, ne znam, ovih kuća, sad ću ići da se dogovorim, sve će to pomoći, ali i više, znači jednostavno neću biti zvanično lice koje se bavi Srbima i drugi će imati te obaveze, ljudi iz ministarstva, zamolio sam da daju ljudi iz ministarstva odbrane koji će se isključivo zanimati Srbima, znači svaki problem sa njima, a oni neće gledati kroz prste kao što ja gledam, zato što je meni žao, jer ja znam kako je meni bilo, ne želim tako da bude drugima, koliko je bilo teško i koliko je bilo problema. Dobro, toliko za sada. Večeras stream, proverit ćemo ako je Ljoša sve to napravio da funkcioniše, zapustit ćemo ga, tako da večeras verovatno u 8 sati po srpskom vremenu ili u 8 sati po srpskom vremenu. Vidimo se.